Jel toliko disciplinovano? Jeste, jeste. Neverovatno ima disciplinu. Čekaj, kada se postavlja sto i kada treba se jede? Posebno za njega. Za njega ima posebno? Jeste. On posebnu hranu jede. Okej, imam neke stvari koje jede što i mi jedemo. Ako je na stolu to što njemu odgovara taj dan, on će to da uzme. A obično on nosi svoje pakete. Ustaje rano? Pa ne, nije on ljubitelj da ustaje rano. A nije. Voli on da spava. eto ga, sad će biti Novak voli da spava. Na njemu je dug dan, on ima mnogo obaveza preko dana, znaš, nije to samo tenis, teretana, on ima mnogo, mnogo toga i čovjek se stvarno izmori, ali on to sve, toliko je profesionalan da on to sve tačno zna šta je kako. Kako možda sve postigneš do ovo, da on, jednostavno, to je tako, čovjek je čudo, što vam kažem.